Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan video. Danas radimo molotove na CT strani Miraža u CS2. Kao što znate, već smo pokrili milion stvari u prethodnih par klipova. Molotove, smokove, fleševe, sve što vam treba da detaljno naučite Miraž pre nego što izađe CS2. Tako da danas završavamo Miraž tako što ćemo vam pokazati molotove za CT stranu. Molotovi, naravno, kako se odbraniti od napada, kad ih baciti, zašto ih bacati i sve to. Tako da, ukoliko ste novi, like, subscribe, obavezno, neću o tome da... Napišite nešto u komentaru, čisto malo da aktiviramo algoritam i pre nego što krenemo u video, naravno da se zahvalimo sponzoru za danas. Da li ste ikada možda htjeli da imate ovaj skin ili možda čak ovaj? E pa, uz pomoć Hellcase-a ovi skinovi upravo mogu biti tvoji. Sve što treba da uradite jeste da uđete na link koji imate u opisu klipa, to je hellcase.rema. S pomoć mog koda dobijete 0,7 centi da otvarate neke kutije kao i 10% depozit bonusa. Ali čekaj, to nije sve. Možete da otvarate kutije, možete da radite case battle, možete da upgradeujete svoje skinove, znači možete sve živo da radite na ovom sajtu. Također, svakog meseca zajedno sa Hellcase-om radimo giveaway koji trenutno tamo od 100 do 150 dolara samo za vas. Tako da svakog meseca možete osvojiti nož ili neke dobre rukavice. Tako da brzo u opis, kliknite na link Hellcase Rema i nadam se da ćete usjeti nešto dobro. Hvala puno Hellcase-u što su sponzorisali ovaj video, a mi možemo da krenemo. Hvala puno Hellcase-u što su sponzorisali ovaj video. Mi idemo direktno u kantericu. Znači, kupujemo M-čicu, ovo, može Deagle, Molotov, bombe, malo se gubim, znači, ali nema veze. Idemo, braćo moja, da vam pokažemo molotove za CT stranu Miraža i kako ih bacati i zašto ih bacate, naravno. Jedan od najboljih molotova možda u situaciji kada protivnički tim radi smokove A, odsmokovani ste u CT-u i hoćete malo duže da im odgodite taj plant. To radite na sljedeći način, tako što dođete ovde, nišanite ovde, bukvalno, znači samo tu stavite nišan, levi klik, pustite, molotov pada perfektno, raširit će se da uhvati lika koji planta ovde, lik koji pokušava da planta ovde neće moći i u većini slučajeva igrač koji pokušava default da planta takođe neće moći, što ostavlja te igrača samo da dođe ovde da planta bombu. Naravno, u komunikaciji sa vašim timom, ako igrate sa nekim igračima dosta duže i vi kažete da ste bacili taj molotov, igrači koji igraju con mogu samo da dođu i da spamaju jedino mesto gde može da se postavi bomba u toj situaciji. Naravno, može da se postavi i ovde, ali vi ukoliko ste u CT-u i budete blizu smoka i čujete bomb plant, vi ćete da uzmete da spamujete taj prostor tu i potencijalno nađete frag. Tako da, ako mene pitate, ovo je 10 od 10 molotov za branjenje A sajta, pogotovo kad dođe execute, tako da iskoristite u potencijalu, snimite to, pošaljite na Discord i sve to nam da malo gledamo. Još jedan molotov koji se baca da malo pomognete sebi kad dođe do execute, kad vidite da lete one smokeovi sve za A site, vi možete, ako ste prozor igrač ili konektor igrač, nije bitno, da dođete ovde i samo nišanite ovde, pustite levi klik i taj molotov pada za rampu, što će, jel te, igračima koji izlaze odavde morati da čekaju, što znači da će smokeovi trajati dosta kraće za njih, možete brže da izgutujete, ili vi u toj situaciji kad bacite taj molotov znate da su iza tog molotova, ukoliko imate nejdove možete da se zatrčite, da bacite te nejdove malo duže, sve uz pomoć tog jednog molotova koji ste bacili na ramp. Također, ako ste konektor igrač, ne morate, recimo da ste očistili mid, ne morate mnogo da razmišljate o midu, znate da igrači idu ka sajtu, bacili su smokove ili nisu bacili smokove, jednostavno su došli do defaulta. Vi možete da dođete ovde, bukvalno ovako, nišanite ovde i ovde negde da kažemo i samo bacite taj molotov na levi klik. Kao što vidite, on pada na kutiju, ali igrač koji je u defaultu će goreti, čak i igrač koji se sakrio tamo u ninji, što dosta vama pomaže, jel te, da dođete možda i do fraga, da moraju da izvuku odatle, da budu na otvorenom, pogotovo ako su prošli smokovi ili nisu imali smokove, tako da molotov koji bih preporučio da svaki put bacite ukoliko imate i ako znate da su igrače već ka default. To možete da radite u kombinaciji sa ovim nade-om, na primjer, mislim, možete da stanete tu, možete da stanete i na pola, nije bitno, ali recimo, ajde, da smo se line-upovali isto kao za molotov, bacimo nade na levi klik, kao što vidite, taj nade pada direktno na igrača koji postavlja bombu, tako da možete da radite kombo
nade moli, moli nade, nade moli je bolje zato što kad bacite nade pa moli on će ići će sporije, pogotovo ako mu padne nade na glavu i neće moći dovoljno da izvuče, plus ste mu skinuli HP, izgorit će molotovu prosto i jednostavno, ali vidite, iskoristite pa javite rezultat. Molotov koji može da pomogne igračima koji igraju prozor, da svaki put zapale iza kutija, s obzirom da sad, kad ste na CT strani i kad palite prozor, iako smoke leti jel te, iz te spona, taj smoke će svakako biti perfektno raširen u prozor svaki put. Tako da više nema ono kao u CSGO, baciš molotov, oni bace smoke, smoke ostane tamo, ti imaš gap, to ne postoji više. Tako da, ukoliko se desi da vam smokeuju prozor, ili da jednostavno znate da svaku rundu rade isto, vi možete da dođete ovde, nišanite ovu crnu tačku, i bukvalno zatrčite se i bacite molotov unapred. Sad, kako to izgleda kad se smokuje prozor? Evo, smokovat ćemo prozor sa top mida, ovako, da padne kako treba. I sad vi kad dođete ovde, možete da skočite, vidite, znači vi dalje vidite šta se dešava, znači bukvalno skočite, uzmete molotov, gledate u radar, zatrčite se i, op, taj molotov pada iza kutija, znači sve je na osjećaj. Praktično vežbajte ovaj smog, skapirat ćete kako i šta. Verovatno postoji line-up odavde, reći ćemo da je ovde, pa vi dođete, zatrčite se unazad, bacite. Možete i tako isto da odradite to, ali eto, u slučaju da vi već znate da oni svaki put smokuju prozor, vi možete pre toga samo da skočite ovde, pre nego što ljudi izlete top mid, vi bukvalno dođete, padne smoke, vi bacite molotov, prosto i jednostavno, svaki put je perfektan i svaki put će isterati igrače, pogotovo ukoliko vaš igrač iz konektora zna da ste bacili molotov, traži flash, raširi, gleda da ubije likove koji su blizu i to je to. Molotov koji takođe, isto kao na sajtu, može da vam pomogne da što duže odgodite napad ili plant od strane te igrača, jeste ovde iz kuhinje. Znači dođite ovde ka kuhinji, bukvalno nišanite ovaj stub ovde, znači možete tu ne da nišanite, zatrčite se, bacite na levi klik i kao što vidite taj molotov pada perfektno za default, za short, igrači nemaju gde da plantaju, ne može ni ovde, može samo da uđe ovde i da planta, ali naravno ukoliko on bude krenuo ka tamo vi ćete to da čujete. I molotov za ovaj delpan poziciju ili chair, kako god vi to zovete. Nema tu nekog line-upa da kažemo sad stanete ovde pa kao bacite molotov, evo vidite ovde na kamerici dole pokazuje kao savršen molotov za... Možda i nije savršen molotov, ali sve o svemu, ne postoji line-up, vi svako dođete ovde, pratite možda malo i ovo svetlo ovde, dođete ovde, zatrčite se malo levi klik i bacite taj molotov, on će savršeno pasti svaki put ovde u chair i ne morate da brinete o igraču koji je tamo, naravno uz neki flash koji leti iznad prozora ili nešto, kad se on sklanje iz tog molotova, može da vam da još jedan dodatni frag i bukvalno ste lagani sa shorta da očistite taj chair i praktično smo ovim i završili smokeove, tačnije molotove za CT stranu, nadam se da ste naučili nešto novo, ukoliko jeste obavezno like, subscribe, znate već kako ide i kao što znate, nastavite gledate da moje, nastavite da ste Death Match, samo nastavite da pragujete, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu, ćao!